radna akcija hali Stare zastave u muzeja. Nekada je sav ovaj krš i lom, to je samo možda jedno 2,5 sata, 3 sata možda, bio svuda redom razbacan po cijeloj hali, ali zalaganjem Airsoft timova Draguj i UNKG svo ovo đubre je sklonjeno sa strane i nadamo se će u skorijem roku biti eliminisano iz ove hale od strane neke komunalne ekipe. Mada čisto sumnjam da će bilo ko od njih da dođe ovo da počisti. Radovi su i dalje u toku. Evo, mladić. Mogu bi ti lopatu ruke, ne bi ništa je telefon, ceo dan. Ja sam zadužen za snimanje. Evo ga ovaj mali koji se nateže. Slabo nešto. Nateže i lomi, i koje. Samo da znaš, ovo ide na televiziju. Kanal 9. Još malo je ostalo ovaj deo za danas. Ipak ne može. S obzirom da je ovdje izbio požar i da ova jedna greda naprsla, sa ovaj lom će biti ovdje smešten i to će biti ograđeno tako da ne bi neko nastradao. Evo za kanal 9. Naša nada mlada. I evo kako izgleda sada hala. Znači, nema krša, nema loma. Još taj gornji deo ostao da se odradi u ovoj hali. Tamo preko puta imamo drugu halu koja će biti odrađena neki drugi dan.